Da vam saopštim odmah na početku da je izlaznost do 10 časova 12,6% upisanih birača u biračkom spisku, što je izlaznost koja je manje više uobičajena u odnosu na pretprošle izbore, odnosno zadnjih par izbora. Što se tiče izbornog procesa, biračka mesta su sva otvorena u 7 časova, što ponavljam, većih, odnosno bilo kakvih problema na biračkim mestima nije bilo. Znači, sva biračka mesta rade, birači polako pristižu, broj je uobičajen neki u ovo vreme, tako da nekih, osim sitnih stvari gde se Gradska izborna komisija dostavljala lampe ili nešto što je biračkom odborima nedostavljala, to smo sve završili, uradili, zastoja na bilo kom biračkom odboru nije bilo.